Ništa ne inspiriše kao izuzetni ljudi, oni koji su pobedili i okolinu i prepreke i sam život. Pošto se svi često osjećamo kao žrtve sudbine, ovaj intervju zapravo počet ću pitanjem vama. Šta biste radili da vam u porodilištu posle 17 dana porođaja u naručji donesu bebu bez vrata, ključne kosti, sa asimetrijom lica i potpuno nepoznatog mentalnog stanja? Da li bi to za vas bila najlepša beba na svetu? Sada upoznajte Nadicu Blažić. Hrabrost i osmeh su njena pokretačka snaga. Nadica Blažić osnivač je Udruženja samohranih roditelja i porodica dece sa invaliditetom Plava školjka. Kada je posle 17 dana porođaja konačno rodila devojčicu, Nadici su lekari savjetovali da zaboravi na svoje dete i da ga ostavi. Devojčica je rođena bez vrata, ključne kosti, sa kraćom nogom, potpuno asimetričnim licem i ozbiljnim oštećenjem sluha i vida. Svoje dete nije napustila, ali je posle 6 godina nju napustio muž. Tada je ostala na ulici sa Marinom i još dvoje dece. Iako je radila kao učiteljica, Nadica je morala da napusti posao kako bi se posvetila ćerki. Zbog njenog lečenja i školovanja 2009. godine iz Zrenjanina dolazi u Beograd. Tu počinje borbu za bolji život ćerke, ali i drugih koji imaju slične probleme. Nadica je dobitnik brojnih nagrada i priznanja, a poslednja u nizu je nagrada za humanost. Marina je zahvaljujući njoj uspešna devojka. Poslednji uspeh zabeležila je na svetskom takmičenju u plesu za osobe sa invaliditetom, gde je sa svojim drugaricama osvojila treće mesto u hip-hop kategoriji. Pa dobar dan, Nadice, dobro nam došli. Bolje vas našla. Lepo imati vas ovde u studiju. Vaša beba o kojoj sam ja govorila u najavi, ono odavno više nije beba, sada ima... Nema smisla, 21 godinu, kako je to vreme brzo prošlo. Znači ima 21 godinu, šampionka je u hip-hopu, je li tako? Tako je. Evo je, vidimo je. Je li ona vaš najveći ponos? Kako ona, tako i Milana i Darko, moje troje dece. Milana je moja sreća, Darko je moja bajka, tako ih i zovem sreće, moja bajko moja, a Marina je moj život. I ja odim. Marinu sam ja rodila i ona mene posle 17 dana muka. Mislim da smo jedna drugoj podarile život. Da. I kada pogledate tu 21 godinu, Marina je srednje dete, je li tako? Najmlađi. A ona je najmlađi dete. Kad pogledate do toga da u njoj vidite svoj život i ponos, kako biste rekli, kako ste stigli dotle? Kako biste mislili ovu ljubav? Tako je. Kada sam rodila Marinu i kada su, nažalost, rekli to što su rekli, ja sam tada izgovorila rečenicu koju često ponavljam, ali nikada nije dovoljno reći. Tada, ne sluteći šta će oni reći, na njihovu tu strašnu informaciju sam ja rekla da će moja ljubav da učini što medicina ne može. I to me vodi svih ovih godina. Kako za Marinu, tako i za Milanu i Darka, jer sam ja najponosnija na njih troje. Milana je završila fakultet, govori 5 jezika, Darko se oženio, Ivan je otac, suprug, imaju sinčiće od 3,5 godine, tako da je moj život jedna velika sreća. A to što je u životu puno toga začinjeno da bude bolno i teško, pa ja nisam ni bila suđena da se rodim. Moje mami su rekli da neće više imati dece, pa rodila mene. Tako da, znate, od samog rođenja je kod mene nešto bilo neobično. Često bi mene moja mama rekla, crna Nado, na koga si? Jer sam uvek nešto bila drugačija od drugih. Što je u ovom slučaju se pokazalo kao u stvari dobro, jer pitanje je reakcije roditelja na vaše mesto drugih. Kako bi se ponašali. Vaša ljubav zaista jeste pobedila medicinu. Jeste. Znate kako, ako lekari od prvog trenutka su skeptični, ako prvi 10 godina Marininog života dobijamo otpusne liste na kojima sve piše na latinskom sa vrlo malo objašnjenje i vrlo hladnim stavom lekara, prosto su me ubeđivali da to što oni vide, kako ja to ne vidim. Znate, kad vam lekar kaže, ovako ćemo da istuckamo. Šta da istuckamo? Marinino lice. Doktorka koja mi je pokazala pokretom, kako će kao čekićem da izmeni celokupno njeno facijalno područje, da izmeni nov nos, novo čelo, oko da vrati na mesto, zato što ona misli da to ona sve može. A to, ja sam samo pitala da li je to neko uradio u svetu i kod nas nije niko, ali ona žela bude prva. Ili kada se lekar naljuti, kako ja ne prihvatam da on radi operacije na Marini, jer on je, Bože moj, završio medicinu u Nemačkoj, priznat lekar. Tako da je
puno lekara bilo koji su bili hladni, bez emocija i samo želeli da nešto saznaju. Lekari koji su hteli da ispituju, da verovatno njihovo ime u medicini bude zapisano kao nešto novo, istraženo, malo je bilo onih koji su imali emocije. E to! Malo je mene održalo. Kada je doktorka Fjodora rekla Marini sa 3 nedelje da ima emocije i da se ništa ne brinem. A zamislite kada su mi dali količinu da je uspavam pre magnetne rezonance, samo me Bog spasao da je nisam dala pre odlaska iz mog sela, kada sam tamo stigla i pokazala količinu koju sam dobila, ona se nikada ne bi probudila. Tako da je bilo puno njihovih grešaka. To pričate o prvih 10 godina. Tako je, od prvih 10 godina i o više od 200 otpusnih lista. Ali ja sam želela svakom... A o čemu pričamo kada onog dana kada se, vi ste se 17 dana porađali, je li to moralo tako? To je bila odluka lekara koja je ispitivao pokrete beba i mi smo bili u obavezi da prijavimo ujutro i uveče koliko se beba pokrenula. Ja sam shvatila da to nešto nije u redu pa bi smanjivala pokrete beba misleći da će da se dogodi ono najvažnije da rodim. Međutim, kada bi sestru pitala ili doktorku šta se dešava, oni su rekli, ne pitajte ništa, lete glave. Koje glave, ko leti, šta se dešava? Međutim, znate, 95. godina, manje interneta, manje komunikacije. 17 dana kao i druge majke koje su, nažalost, imale tragično isto završetak trudnoće ili sa velikim posljedicama, samo zato što je neko hteo da doktorira ili ispita da se pokreti beba smanjuje do porođaja. Jer sam se 5. septembra javila u bolnici sa bolovima, sa kontrakcijom na minut i po, sa otvorenim kanalom od 2,5 cm i lekarom koji me primio i rekao da će se do jutra poroditi jer je treći porođaj u toku. Lekar je otišao na godišnji odmor, a ja se posle 17 dana porodila. A da li vam je danas važno, da li bi Marina bila rođena drugačije, da nije... Ja sam najsrećnija. Da li bi bila drugačije? Ja sam najsrećnija što imam sve njih troje, znate. Ali mi je važno to da li su lekari pogrešili. Ja sam, ne želim ni jednu negativnu emociju u sebi. Jer znate, ako se otac odrekne deteta, ako ga sudija oslobodi bilo kakve obaveze, ako medicina kaže da nema pravo na lečenje, ako nemamo tuđu negu i pomoć, ako sam ja bez posla Ministarstva prosvete kaže i posle 20 godina da ne može da mi pomogne oko zaposlenja u Beogradu, ako svi kažu ne, koga onda to da krivim? Koga da stavim na prvo mesto da je kriv? Pa sve. Pa ja ne želim da imaju oni prostor u mom razmišljenju, u mom srcu, u moje emocije. Ja sam najsrećnija što imam ne samo moju Marinu, Milanu i Darka, nego što imam predivnu decu u plavoj školjci koji dolaze da se raduju, da se druže i da svim majkama u Srbiji, čija su deca sa invaliditetom, poručim da nikada ne odustanu od svog deteta i da samo o detetu razmišljaju ili o deci koju imaju, a oni koji nas povređuju ne vrede ni jedne sekunde našeg razmišljenja. Ja mislim da to što vi sad pričate da to je jedno takvo umeće i voljela bih ako to nekako može uopšte da se nauči, da se rađamo sa time. Jer da li se mi rađamo sa time da kada vam dođe doktor sa bebom i kaže nema šanse, odustanite od nje, nema, bolje zaboravite ovo dete, da vi kažete neću. Znate kako, srce majke nikad neće odustati ako je čisto i iskreno. A ja sam najsrećnija jer je Bog znao da će ja moju Marinu najviše voleti na svetu. I to što ona jedina na planeti je dovoljna razlog da ona bude ponosna i srećna i da hoda ovom zemljom ravnopravno sa drugima jer ona ne mora da se trudi da bude različita. Ona je već različita, ali toliko divna i skromna devojka koja želi druge da uči i ručnim radovima i kreativna. Pre svega pronašla sam da je nijedno mesto na sceni. Znate, kad sam sa 6 godina u selu pisala na folklor, bili su svi skeptični, ali ja te poglede nisam želala da vidim, ni radoznale komentare, ni kada je svirala klavir, jer ja sam njoj rekla, maco, tebi su krivi prsti zato što je Bog hteo da ti sviraš klavir i ona je mislila da je to tako. Tako je. Ili 2,5 cm kraća noga, kako ja to kada nemam čarobni štapić da produžim, a videla sam koliko deca pate posle operacija. Ja sam odlučila da moja Marina nikada, nigde ne oseti ni jedan bol, ni patnju, nego uvek sreću. U svakoj bolnici, odlazak u bolnici je bila velika priprema za nju, jer sam joj pričala da ćemo tamo čarobno imati šetnju, da ćemo upoznati neke nove drugare, a da ćemo posle terapija
imati samo naše vreme gde ćemo svo decu da okupimo i da se igramo. Vi ste upisali na folklor. Tako je. Imala je 2,5 cm. Tako je. Ali je ona samostalno stavila desnu... Tako je igrala da se to ne primiti. Desnu nogu je stavila, na samoj ovoj ivici igrala. I nisi primetila razlika. U grupi sa decom sa kojim igrala folklor nije videla razlika u tome da njena nogica je kraća. Nosila je oklop mider i to nije želela da skine. Sa tim miderom je igrala. Sa protezama u gornjoj donjoj vilici. Sa naočarima je bila slabovida, sa kraćom nogom, sa klavikulom koju nema, sa vratom koji se teško pomerao, sa lopaticama koje su fiksirane, sa desnom stranom bez mišića, ona je igrala srećna zato što smo imali samo sreću koju nam niko ne može oduzeti. Da, to su, vi često govorite o detinjstvima bez radosti. Tako, ovdje, a vi ste pokušali da njoj... Mene u ovom razgovoru zanima, vi ste njoj zaista spasili život i pružili joj lep život, ali me zanima vaš život. Vi ste nju godišnje vodili na po 200 terapije, ali tako? A ko je bio sa drugo dvoje dece? Jeste li se plašili da drugo dvoje ne zapostavi? Kada sam ostala sama sa njima u 6. godini Marininog života, sudbina se tako verovatno poigrala ili je to bilo... Moja mama u 36. godini ostane udovica sa nas troje, a u 36. godini sama sa troje dece. Tako da već sam navikla na trnovit put u odrastanju svog detinjstva, a onda sa Marinom, kada sam krenula u veliku borbu, Milana imala 15 godina, Darko 13, objasnila sam im zašto mi moramo da idemo, nikada. Deca nisu izrazila niti ljubomoru, niti su izgovorila pitanje zašto za Marinu godišnje treba preko 500.000 dinara za njene terapije, a moja učiteljska plata 200.000 po kirijama. Znate, Marini su lečili nepoznata deca i nepoznati ljudi. Jedne godine podignem sve kredite koje mogu, jer sam bila učiteljica, sljedeće godine Zrenjanin mi odobri da se obratim svim školama u Vojvodini, deca sakupljaju solidarni dinar, uplate na račun Marinin i tako se mi... Tako se snalazi. Tako je. Tako ali imali ste vreme, kako ste imali vremena za Milanu i Darka? Dece, da. Zato što sam u školi bila učiteljica. Svakog dana bi se odlazili i sretala bih u školi. Znači, mi smo bili ja na radnom mjestu, a oni su u toj školi bili da, ali onda ste izgubili... U školi ste se viđali. Tako je. A onda ste izgubili posao u školi. A onda sam dolaskom u Beogradu, kada je Darko završio srednju školu, prvo smo godinu dana Marinija putovale za Beograd, 3 puta nedeljom, svake druge nedelje postoji nešto kilometara u školu, pa kada sam vidjela da mi ministarstvo neće pomoći, imaju svoj opravdani razlog, onda sam rešila da sporazumno prekinem radni odnos u školi, jer mi nisu mogli dati otkaz, jer sam bila samohrana, majka, troje dece i deteta sa invaliditetom. Nažalost, to je kod nas u Beogradu bilo kao kazna što sam sporazumno prekinula odnos i nisam imala ni jedno pravo da mi socijalno pomogne do ove godine kad sam dobila jednu jednokratnu pomoć za Marinine naučare. To je sve što ste dobili. Tako je. Kada sam u Beogradu se obratila udruženjima čiji su članovi deca sa invaliditetom, prosto Marina nigde nije pripadala. Ona vidi, a ne vidi dovoljno hoda, ali nije dovoljno razvijena muskulatura i tako sve. I onda sam rešila, pa ako nigde ne pripada, ajme da ostavimo udruženje gde neće biti barijera. Da, tako ste ga pre 2010. osnovali. Doći ćemo... Doći ćemo i do toga, ali samo još jedan deo, zato što vama je, ali bukvalno na svakom segmentu... Svude su bila zatvorena vrata. Svude su bila zatvorena i svude je kretalo naopako. I vi ste ostali, muž vas je zapravo ostavio. Ne, on nije me ostavio, on me izbacio iz kuće koju sam ja sagradila donacijama od Australije. Tako je. To svi znaju u selu da je to kuća koju sam ja dobila zahvaljujući borbi za svu decu u okolini i za moju Marinu, ali nije mogao da prihvati. Pa nije mogao da prihvati da budemo vidljivi. Utapao se u alkoholu, a ja sam uvijek bila srećna. Ja sam moje deci pevala i kada je bilo najstrašnije u porodici i nikada se nikome nisam žala, pa ne bi ni sad, jer ne zaslužuje ni sekund razmišljanja o njemu. A niste se plašili šta ću i kako ću, od čega ću da živim? Kada je jedina rečenica koja mi je dala najveću snagu, kada je moja Milana rekla, kada smo otišli kod moje mame i prispavili prvu noć, kada mi je rekla, mama, kako je tišina lepa. Jer nije bilo tišine u kući. Onda mi je sve bilo jasno, na pravom sam putu, idemo dalje. Tako da sam ja te prve dane najstrašnijeg da kažem, perioda dečijeg i mog, preživjela tako što sam organizovala dolazak princezi Elisavet u mom selu i bila jedna bajka. I tako, kada god mi je najteže ili kada su teški trenuci, ja usmerim svoju energiju za neke lepe događaje, kao i ovaj odlazak na svetsko takmičenje, iako je sada u porodici opet neka teška situacija, zato što mislim da pozitivne emocije daju snagu da prebrodimo ono što nam život nanosi. Svi bismo mi voljeli da možemo to kao vi. Iako mislimo da ste u pravu, ali voljeli bismo da imamo to umeće, ali zanimljivo mi je to za vašeg muža, zato što koliko zapravo žena iz vašeg udruženja je samohrano? Koliko muževa kaže ja ne mogu? Jedno je koliko je na papiru razvedeno.
ozbiljno, a jedno je koliko su u životu one same u toj borbi. Znate, jesu same? Jesu same. Nažalost ili na sreću su same u toj borbi. Kada kažem nažalost, znate, kada majka provede godine po bolnicama i banjama i kada ona druga strana ima samo pitanje prekora, ispitivanje, ljutnju i srdžbu, a cijela okolina kaže da je majka za sve kriva, ona treba sa tim da se nosi. Čekajte, koliko traje jedan medicinski fakultet? 6 godina, specijalizacija najmanje 2-3 godine. A mi ovako, preko noći, kada dobijemo dijagnozu, sve treba da razumijemo. I latinske nazive, i šta lekari kažu, i 5 minuta da imaju vremena za nas i da izađemo. A kada se vratimo kući, svaka ta majka ovako treba da ispriča od muža do rodbine, familije, šta je sa detetom, jer su, Bože moj, oni radoznali i treba da znaju. Kako majka, koja nema ni dana medicinske škole, da razume što medicina kaže ako su dijagnoze jedinstvene, retke, ako je ona u maloj sredini, ako je unapred otpisana njena želja za detetom, zato što je ona za sve kriva. Ali se žene ne usuđuju često da budu javno, da kažu, zato što moraju da se vrate u toj porodici od koje materijalno zavise. Trpeće i nasilje. A se osjećaju da su krive često? Kada im se svakodnevno govori da su krive, kada nemaju izlaza, kada i njena porodica kaže šta ćeš, ćuti i trpi, vidi kako si dete rodila, onda onako nema izlaza, ćuti i trpi. Ali znate, nama bolnice otvore oči. Dolazak u bolnici u jednoj velikoj sredini kao što je Beograd, odjedno majka vidi, pa da nije samo ona sa detetom koja ima zdravstvene probleme, upozna divne majke koje se bore, čast izuzeci, ima i divnih očeva, ima i porodica koje su zajedno. E, to su primjeri koje treba isticati. Ali, nažalost, nisu svi u Beogradu. Nisu. I zato se mi trudimo u Plavoj školjci da obilazimo deco širom Srbije, da im damo podršku, pomoć. A znate, a naš odlazak na svetsko takmičenje je u stvari odlazak sve te naše divne dece. Svi su oni utkani u nama i sve ih u srcu nosimo i igramo za njih. Da. Vi ste onda osnovali to udruženje da biste pomogli ženama koje su u vašoj situaciji. Pa jeste. Radom. Koliko tu ima sada žene i djece? Mene kod je upoznao bilo koje bolnice ili banje, zna da sam ja uvek štrikala. Htjela sam i dan štrika, rekao da ima smisla da vas ne ispoštujem, da štrikam i da pričam. Ne, ali zato ste nam doneli ove divne, prelepe čestitke koje su pravila deca. Tako je. U Plavoj školjci mi želimo da unesemo radost i sreći, unosimo boje, a majkama pričam koliko je važno da decu animiramo, toliko je isto važno da svojim primjerom pokažemo deci da mi isto vrijeme dok je dete na terapiji ili dok je na vežbama, da one svojim rukama mogu. Tu su ručni radovi. Još prije 5 godina sam registrala robnu marku Plava školjka. Tako da smo mi vrlo odivni na što se kaže. Želimo da obradujemo druge. Svaka ova čestitka koja je unikatna, ručno napravljena, po 10 čestitka će svako naše dete, svaki biser Plave školjke dobiti na dar. Svako od vas koji nam pomažete ćete dobiti. Jer mi ne želimo da u našoj ruci stoji otvoren, ispružen dlan, da prosimo. Mi želimo da pokažemo onako kako možemo da radimo. A da vas pitam nešto, pošto ste govorili, vaša ljubav jeste pobedila medicinu, ali šta je sa medicinom i sa... Osjećam, pričali ste ovu užasnu priču o tome, o doktorki koja hoće da istucka Marininu lice. Tamo nije bilo empatije, nije bilo saosećanja. A pošto ste sa Marinom, to je jedna jedina dijagnoza u celom svetu, je li tako, Marini? Obišli svetske centre. Nisam fizičko obišla svetske centre, ali smo poslali mailom, poslali smo dokumentaciju i Moskva je odgovorila da nima takav slučaj i Ženeva. Znači, dobijali smo informaciju iz drugih zemalja, ali kada sam bila do korak do odlaska u Minnesota gdje bi se ispitivala Marina i lečila, ali kad sam dobila jednu strašnu informaciju da će najmanje biti 10 operacija za početak i da će te operacije tražiti nove operacije, ona bi bila zamorče medicine, jer na svaku veliku operaciju kasnije idu one operacije koje će da ublaže ono što je nastalo posle velike operacije. Ja sam tada odlučila da Marina ne može biti za medicinu izazov, nego da Marina ima pravo kao i svako drugo dete na život. A da li je to pravo daje okolina oko vas? Mi gledamo, kada je Marina bila mala, ti pogledi su bili tako naporni. Kako to majka izdrži?
A ja sam onda smislila, u stvari, svaka otpusna lista i svaki negativni talas ja sam odbijala i preko noći smišljala kako je njoj da to da kažem, a da ona razume. Kada je bila mala, ona pita, mama, zašto me tako svi gledali? Ja kažem, maco, ti imaš tako divne oči. Oni ne mogu da prestanu da gledaju u tvoje oči. A ti im se samo nasmeši pa će vidjeti koliko su tvoje oči srećne. Tako je bilo dok je bila mala. A kad je porasla? A sada kada je porasla, ona jednostavno, ako je neko u prevozu gleda radoznalo i ona se okrene i pogleda njega radoznalo, i on se postidi da li je muško ili žensko i okrene pogled. Jer znate, zašto mi da idemo sakriveni? Zašto da se lice naše dece ne vidi? Zašto da u 21. veku toliko biti različit znači kazna da je ili da je manje vrednost ili da ne treba da budemo tu negde, da ne smetamo nekomu. Kome mi smetamo? Vama su vaša deca najlepša, vi kažete problem je u vama ljudi, a ne u našoj deci. Pa barijere su u glavama, znate, nisu arhitektonske barijere, a najveća pobeda je svake majke koja pređe kućni prag da bude vidljiva sa svojim detetom, a da to nije bolnica i ustanova. Pa vi ste tu divni da ih izvučete iz kuća i da im pokažete šta se krije kad se pređe životni prag. Tako da mislim da je tu vaša uloga i zato sam vas u ostalom i zvala ovde. Umeđu vremenu vi ste nju rodili pre 20 godina. Umeđu vremenu čini mi se i društvena svest nekako o deci poput Marine pojačana. Kompanije se ponašaju korporativno, odgovorno. Kako vama to izgleda kada gledate te simpozijume, te okrugle stolove? Kada pričaju o vama, kako vama to izgleda? Kada drugi pričaju o vama? Ja ne želim da drugi pričaju o nama. Zašto? Kako oni mogu da znaju? Pa mi nismo statistika, mi nismo procenat, naša deca nisu brojka, mi smo živi. Ako organizuju okrugle stolove, pa neka pozovu dete na svoj način da ispriča. Neka pozovu majku da ona kaže, ne o problemima, jer niko ne može da reši naše probleme. Sistem treba da reši, a sistem treba prvo da bude jak da bi rešio. Ali znate, šta je problem da porodica u kojoj se rodi dete sa invaliditetom ovako zagrli to dete? Šta je problem da pokaže emociju? Šta je problem da pruži ruku podrške majci? Šta je problem da je kaže srećan put i dobrodošla nazad? Zašto toliko maltretiranja u samoj porodici prema ženi koja je želala samo da rodi u dogovoru sa nekom osobom, a onda za sve kriva? Vi ste mnogo toga vidjeli za ovih 20 godina, a mi znamo da je ovdje uvek problem u novcu. Stalno smo, naučili smo da nam se kaže nema para, nema para ili sistem je takav. Šta je ono što ste vidjeli da bi moglo da pomogne porodicama? Samo a da nema veze sa novcem. Postoji li nešto što može sad da se uradi? A ne traži puno novca? Može. Evo recimo, sa nacionalnom službom radim na zapošljenju mladih. Marina je prva zaposlena, još troje naše dece, Anđela, Slobo i Esma će biti zaposleni u Plavoj školjci. Gde je njihov siguran kutak, gde oni mogu da rade, gde imamo i senzornu sobu, i asistivnu tehnologiju, gde se otvore na vrata, gde imamo puno stručnjaka koji rade kako sa decom, tako i sa roditeljima. Ali nam je potrebna ta mala podrška, jer znate, novac nikada nije dovoljan razlog da se odustane. Ja ga nikada nisam ni imala. Kad bi me moje deca pitali dok su bila mala, mama, kad ćemo mi imati para? Ja kažem, sad kako da im odgovorim? Ja kažem, deco, da vi znate kako boli glava one ljude što imaju puno para, a nas ne boli glava jer mi nemamo para. Blago njima sa vama. Tako da sam ja želela problem da odbijem i da tražim rešenje problema, a ne da pričam o problemu. Ali kako sad da nađemo rešenje problema? Jer pustila sam celu ovu vašu inspirativnu priču samo da bismo došli do ovoga. Vaše prostorije. Vi morate da se iselite do kraja godine. Ostajete bez prostorija koje koštaju 200 evra i 10.000 dinara mesečno. Pa kako je to moguće? Kako to da sprečimo? Hajde da sad nekog zamolimo da to ne može tako. Ja uvek verujem da dobrota ima. Kao što smo i na ovo svetsko takmičenje otišli, zahvaljujući samo tri pojedinca sam nam uplatila da odemo na svetsko i želeli da budu anonimni, želeli da pomognu da odemo, tako isto verujem da u Srbiji ima dobrih ljudi, da treba zaslužiti i njihovo poverenje i njihovo dobroto i da će oni sigurno pronaći načina da nam pomognu i za nas nepremostivih 300 eura mesečno. Manje od 300. I manje od 300 pomoći da mi ostanemo u našem sigurnom prostoru i da budu uvek
otvorena vrata za sve majke koje dolaze u Beogradu i da poručimo da Beograd nije bolnica, da je Beograd jedna velika igronica i da treba deca da zavole Beograd, jer svaki njihov dolazak u Beogradu, kada ima više emocije, kada znaju da ih plavoj školjci čekaju, da će biti srećniji, a terapije uspešniji. Da, samim tim. Jer toliki pričaju o vama i evo, ti okrugli stolovi, simpozijum i kongresi, a vama fali 300 evra da možete da pomažete zaista. Dalje, da. I na kraju sam htela nešto da vas pitam. Dakle, spasili ste njen život, dali ste joj radostan život, kvalitetan život. Pitate li se nekada da niste rodili Marinu? Jel biste vi bili ista žena? Ma ja sam najsrećnija što imam Marinu. Da li je ona vas popravila? Naravno. Marina je moja snaga, inspiracija. Marina je jedno divno stvorenje rođena na malu gospojinu koja toliko ima ljubavi za sve. Ona nema u sebi ni trunke, ni ljutnje, ni srdžbe, ni kajanja, ni preispitivanja. Ona je za njenu sestru Milanu i za Darka i tekako velik oslonac, iako je mlađa 6 godina i 8 od njih. Da li biste vi bili takvi da je niste rodili? Ne bi sigurno. Najljepše vam hvala. Hvala. Poljubite decu i Marinu posebno. Hvala.